Predsednica opštine Gračanica u pratnji svojih saradnika obišla je danas kuću za omladinu i dom za stare osobe u kojima su ovih dana u toku radovi na zameni stolarije i uređenju podova. Razlog naše posete jeste zato što smo zamenili spoljašnju stolariju i na kući za omladinu i na domu za stare i unutrašnja vrata, a takođe u planu je i hoblovanje parketa u kući za omladinu, a u domu za stare biće kompletno zamenjen parket sa pločicama radi lakšeg održavanja. Osim toga, mi smo se danas družili malo sa korisnicima, pružili im podršku i lokalni savet je tu za sve njihove potrebe. Inače, ova dva odeljenja funkcionišu u okviru opštine Gračanica. Menadžerke ovih ustanova izrazile su zahvalnost opštini Gračanica, jer će im, kako ističu, ovo ulaganje biti od velikog značaja. Znači, veoma da naši korisnici imaju što bolje uslove za njihov boravak ovde. Oni borave ovde 24 sata i treba da im bude što toplije, što udobnije i što komfornije. Mnogo će se poboljšati uslovi zato što je stolarija dotrajala. Jako je loše, sad je hladno vreme i znate kako mnogo znači zamena PVC stolarije i podovi će biti promenjeni u domu. Takođe i to znači za poboljšanje je uslova za boravak korisnika u svakom slučaju. Vrednost ovog projekta, koji će u mnogome doprineti boljim uslovima za boravak korisnika, iznosi 13.500 evra.